Ja sam pošten čovek. Nisam ja, ne bi ni od koga ukrao, ne bi nikoga prevario. Ti reko, druže, samo nisi imao to iskušenje. A da si imao to iskušenje, video bi ja koliko si ti pošten. Da vidimo mi, to se sećam uvek jedne lepe devojke na bogoslovskom fakultetu koji su ove ružne stalno pljuvale. Kako je ona ovakva, onakva, spava sa svima, kako je ona, mislim, baš onako govorile onako ružno na njih, a one su dobre, po Bogu prepodobne, nose marame, duge suknje i tako dalje. Ja kažem, bre, vi ste, bre, jadne, bre, nikakve, bre. Kaže, zašto? Pa vidiš kako je ona, kako je ona. Ona, bre, od 1000 muškaraca koji se udvaraju, bude sa jednim. Vama, bre, ni jedan, bre, neće priđe, bre, vi kakve ste nikakve, bre. Tebi, bre, masna kosa, bre, numeš, bre, ni da se očešljaš, ti Bog dao. Pa žali Bože što ti je dao i tu lepotu si upropastila i sebe i sve ostalo. I sad si ti tu neki podvižnik nešto. Kaj bre, ti ženo ne vodiš računa o sebi i sutra treba da vodiš računa o meni. Sutra treba vodiš računa o našem detetu. I kakav si bre ti neuredna nikakva. To, na što to liči? Čak mora da bude uredan. Možda da odeš na umive nikakav i da kažeš ja sam pobožan, ja sam pobožan. Ti si, druže, ko Snežana i 7 patuljaka tamo kad ubate onog patuljka što neće pere ruke, kad Snežana je tera da peru ruke, a onaj patuljak neće, a onaj grampi. Ona je ljutko, a oni ga brate u kadu. Rokaj, pa da vidiš. Pa ga je oribaše tamo i nos i sve, sve ga, i glavu, sve ga oribaše. Ne, za to ste vi. Tebi bre da prvi priđe, odmah bi skočila se bre za njega. A ona koliko njih odbije. Mora malo da se razmišlja, mora malo da se upregne glava.